Dobar dan, danas smo u Scratch predavanju 1, ponovo, samo što sam ja profesor. Danas ću vas naučiti igri kako maca juri miša, a miš juri pokazivač miša. Ok, ajde da počnemo, prvo da zatvorimo ovo. Onda da uzmemo novi lik sa mišem. Ajmo u životinje da bi lakše našla. Miš. Ja sam baš loša u traženju. Aha, evo ga, miš. Sad, mi smo u mišu, idemo kada je kliknuto na zelenu zastavicu. Idemo ponavljaj zauvek. Idi 10 koraka. Usmeri se ka pokazivač miša. Da, tu. Sada treba da ga pomerimo malo ovamo, da ne bude skroz kod mačke, jer onda igra ne bi imala smisla. Dakle, miš je na x 105, y minus 53. Čekaj. Ovo. Ok, ajde vidimo. A za mačku idemo ponovo kada je kliknuto na zelenu zastavicu. Ponavljaj zauvek. Usmeri se ka, nećemo pokazivač miša, nego ćemo mouse 1. I nju ćemo staviti da ne ide 10 koraka, nego ajmo oko 8 koraka. Sada treba da stavimo ovo, da ne bi bila skroz kod miša. Tako. Sad ponovo idemo u upravljanje. Sad stavimo ovo. Onda idemo u osjećaje. Uzmemo dodiruje li. Samo što ponovo nećemo pokazivač miša, nego mouse 1. Onda idemo u upravljanje i uzmemo zaustavi sve i stavimo ga ovde. I prilike, čekajte. Još nešto, da ne bi mačka odmah krenula. Stavit ćemo i čekaj. Čekaj, stavit ćemo 3 sekunde. Evo, 3. Ajde sada probamo. Evo ga. Miš. Juri pokazivaš miša i mačka nas juri. I uvatila me mačka. Evo ponovo. Da probamo, čekaj. Opa. I okej. Opet tu. Ebre mačko, što si nesrećna mačko. Mačko, ne lovi me mačko. Pojede me mačka ponovo. Sad onda možemo i da docrtamo ovim likovima nešto, ali ću vam to pokazati u sljedećem predavanju. To je bilo to za danas. Doviđenja i ako želite lajkujte i subscribeujte za naš kanal.